I dobrodošli nazad još jednom. Danas je dan slovenske pismenosti i kulture, ustanovljen u čast solunske braće Ćirila i Metodija, tvorca prvog slovenskog pisma. O tome koliko su nam deca pismena, kako se radi srpski jezik u osnovnoj ili srednjoj školi, o tome između ostalog pričam sa mojim današnjim gošćama. Tim povodom sa mnom u studiju Nataša Bojović, profesorka srpskog jezika u prehrambeno-hemijskoj školi. Profesorka, dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Jako mi je drago što ste danas sa mnom. Ja volim da ste profesori književnosti i srpskog jezika. Povod je divan, pa se evo radujem i mi. I meni drago što ste tu. I Natalija Milenković, profesorka srpskog jezika u osnovnoj školi Radoje Domanović. Dobar dan. Dobar dan. I vama dobrodošlica. Hvala. Vi ste već bili moja gošća. Tako, znači bilo mi fino kad ste ponovo ovde, ili da? Da, smo pričali o Svetom Savi. O Svetom Savi, sad o Ćirilu i Metodiju, o pismenosti. Nekako sve lepi povodi, ili da? Zanimljiva tema. Jeste. Dobrodošlica velika, zaista. Drago mi je što ste obe tu. Trebalo je da nam se priključi profesorka srpskog jezika iz gimnazije, ali nekako nisu stigli danas, pa dobro, drugi put. Dakle, evo, važan dan za srpski jezik i za našu pismenost, ili da, profesorka? Tako je. Od 2019. godine ovaj dan, 24. maj, je dan slovenske pismenosti i kulture. Znači, mi ga slavimo evo već 4 godine, obeležavamo tačnije, ali ne samo mi Srbi, već i ostali slovenski narodi. Znači, ovaj dan se obeležava i u Poljskoj, Češkoj, Slovačkoj, Rusiji, Ukrajini i Severnoj Makedoniji. Tako da nismo sami u tome, jer svi smo mi slovenska braća. Jeste, tako je. Nekako korenu jezika nam je isti. Profesorka, evo, vi dolazite iz srednje škole, jel da? Da. Aha. I malo pre smo pričali, vi kažete jako je važno da objasnimo ljudima šta je zapravo to pismenost. Tako je. Tako je. Razgovarali smo o tome, jeste ovaj dan slovenske pismenosti i eto pomenut ćemo i Ćirila i Metodija, mi to u školi već smo odradili, ovi koji su pre podne išli, obeležili smo taj dan. A govorili smo uopšte pismenost, izdvojit ću samo taj pojam, kao jedan važan segment za ovo vreme 21. veka u kome živimo mi i naša deca. Ono što primećujemo mi u radu sa decom jeste da ta pismenost lagano gubi onu težinu i značaj koju je imala ranije. I sećate se, Olja, i vi kad ste se školovali, koliko se više polagalo i na čitanju i na pisanju, koliko se negovalo to, koliko je bilo važno da se neguju te srpske reči. Ali evo, sa uticajem svega ovoga što ovaj novi svet nosi, deca polako gube to težište jezika, već se sve više služe stranim rečima, polako se uvlači strani izrazi, smanjuje se fond jezika i to se naravno odražava i na celokupnu ličnost deteta, na sposobnost izražavanja, sposobnost pisanja. I to je, smatram, veliki problem. Naročito primećujem u poslednje vreme da učenici, znači evo ja sad vodim prvi razred, imaju problem uopšte sa razumevanjem teksta. I smatram da je veliki problem u čitanju. Ili u nedostatku čitanja. Ili u nedostatku čitanja. Problem jeste u čitanju. Dakle, mi imamo problem da naša deca ne razumeju pročitan tekst ili bukvalno sriču reči. Bukvalno sriču reči. Dakle, učenici u srednjoj školi imaju problem sa čitanjem. Ajmo da nekako sada da bude jasno svima. Dakle, mi imamo fantastičnu decu. To je 1%. Oni su fantastični i malo ih je. Imamo jako slabu decu, opet je to 1%. A najveći broj dece zapravo imaju problem sa usvajanjem i razumevanjem teksta. Nemaju sposobnost, vokabular je tesan, nemaju sposobnost da ono što su razumeli i pročitali mogu da prepričaju, kao što smo to ranije radili, olako. Dakle, učenik od 1. do 4. razreda već sa lakoćom može da iznese sve svoje misli, zapažanja, ali današnja deca to ne mogu.
Aha, i sada, primećujete i to vi, profesor, da, pa u osnovnoj školi? Problem jeste gorući, zato što na završnom ispitu oni imaju takve zadatke gde se očekuje od njih da dobiju nepoznati tekst koji nismo obrađivali u školi, da ga pročitaju, razumeju i da odgovore na određena pitanja. I uglavnom tu postoji problem. Jer prosto nemaju koncentraciju, a tekstovi budu i dugi. I čim je dugačak tekst, njima to bude problem. Da, upravo ta koncentracija. Znači, nemaju je, a verovatno je veliki uticaj u stvari razvoja tehnologije i svega toga što oni koriste, a to su mobilni telefoni, kompjuteri, igrice. Sve se brzo dešava. Ne znam da li ste primetili koleginice sa kojim fondom oni raspolažu. Ja mislim da oni više od 200 reči uopšte ne upotrebljavaju. Ja sada ovaj vas slušam. Vrlo je uzak s tim što, naravno, kako je rekla koleginice, ima sjajne dece koja i dalje čitaju. Znate, nekada je bilo takmičenje čitalačka značka. Kad smo mi bili đaci, pa jedno vreme samo takmičenje iz srpskog jezika i jezičke kulture. Međutim, vratilo se. Sad imamo i književnu olimpijadu, što je jako dobro. Imamo čitaliće, što je postala republička smotra, gde polako se vraća čitanje i značaj knjige. Jer nije dovoljno samo da profesori srpskog jezika i učitelji ukazuju na važnost čitanja, nego je važno da i to roditelji kod kuće rade. Tako je, pa nekako čini mi se da si kod kuće sve manje čita. I sad vas kad slušam, jako mi je simpatično jer ja imam profesora srpskog jezika kod kuće. Moj tata je profesor, identična je priča. Fond reči slab, ne znam, ne čita se dovoljno, ne umeju da se izraze. Skraćuju skraćenice neke nove, koje ušte nisu književ, naravno nisu po pravopisu, ali to su neke njihove interne. Tako da trudimo se bar kroz pismene zadatke i domaće zadatke da ispravljamo te stvari. Znači, u redu je, ali ne književnim rečima nije mesto u školi i u pismenim zadacima i kontrolnim zadacima. Jel moguće kroz pismeni zadatke? Moguće, moguće. Oni imaju koliko ja sam iskulirao tu situaciju. Ja sam iskulirao tu situaciju. To u pismenom zadatku to je. Tako je da bolo. Aha, dobro. Jer oni su nesvesni toga. Prosto to je... Njima normalno. Normalno. To je sastavni deo njihove komunikacije. I onda, kad tako imamo rečenicu gde je on iskulirao... A i nekako je problem. Mi potenciramo pismenost, ali kod njih se valjda to podrazumeva. To je pismenost, ili da? Da, oni su pismeni, smatraju ako znaju da čitaju i da pišu. To je sasvim dovoljno. Pa pismeni smo, naravno da jesmo. Ko danas nije pismen? Svi su pismeni. Da vam kažem, ne bih se ja složila sa vama. Ima puno oni koji nisu baš... Da, ali deca, valjda je to njima tako normalno da se podrazumeva ako znaju da čitaju i da pišu, to znači da su pismeni. Da, evo ja bih dodala ovo. Baš na ovu temu koju je pomenula koleginica. Pitala sam učenike svoje, koja je razlika po vama sada, po vašem mišljenju, je li tako, između pisanog i pismenog zadatka? Zašto nije pisani zadatak nego pismeni i da li bi trebalo da bude. I tu se mišljenja menjaju. U stvari, interesuje me da li razumeju značenje reči. Upravo je problem u tome, ali nije problem sam sa decom, taj problem imaju odrasli. Da se razumemo. Koja je razlika među pismenog zadatka i pisanog? I sada, u 21. veku, i recimo da se vratimo, ne znam, u 20. veku, kad nije bilo ove tehnologije. Bila je razlika samo da li će tek biti izgovoren ili napisan rukom, pa je ovaj pisani tekst, pisana izjava. Zašto nikada ne kažemo daj mi pismenu izjavu? Ne, daj mi pisanu izjavu. A zašto je zadatak pismeni zadatak, a ne pisani? Pa zbog toga što treba svi segmenti pismenosti, a to podrazumeva i pravopis, i gramatiku, i stil, tako je, vokabular, talenat, ali za spajanje, izbor reči, pa onda sklad, pa tu svašta nešto tu. Sama organizacija pismenog zadatka, gde imamo uvod, ravno, zaključak. Tako je, mora forma i da se ispoštuje. I onda, vrlo opravdano, mi kažemo, mi imamo pismeni zadatak, jer mi tu pratimo pismenost. I onda je deci tad kao, a pa da, stvarno, kao evo razlike. Dakle, nemaju, ne znaju, mnoge reči ne znaju, nove su im. Tako da moramo, mislim, roditelji bi se frapirali, ja mislim da ćete se složiti sa mnom, kada bi zaista probali da čuju
kako njihova deca čitaju i da probaju da kažu, dobro, ajde sad kaži mi, sunce moje, šta si ti to pročitao, čemu se tu radi? Oni bi videli nemoć svoje dece. Oni prosto misle, ako deca razlikuju slova, da ih od deca znaju da čitaju. E onda bi trebalo da kaže, aha, imamo problem. Ajmo, tekst jeste obiman. Šta radimo sa obimnim dobro, tekstom? Dobro, ali ajde, ja sada se vraćam u neka druga vremena da pitam sada. Evo da pitam prvo vas. Ove, ja znam, mi smo imali lektiru, pa mora prepričaš. Ne možeš samo da pročitaš ili da kažem pročitao sam. Je li tako? Da. Moraš da, da pa moraš likove je. Da analiziraš, pa moraš da... Nekad da. Bilo. Kako i danas sada? Postoji lektira, naravno domaća i školska, s tim što se promenili neki naslovi umeđu vremenu, da se ne došle do izmene u planu i programu. Smatra se da su neka dela zastarela i zato su nova došla, koje deca svakako prihvataju odlično, jer je nekako to u skladu sa ovim vremenom i moderno i dopadaju im se te knjige. E, problem bude kolika je ta knjiga. Ako je previše duga, onda jaj, koliko nam vremena treba. Ako je kraće, onda nije problem. Međutim, ko voli da čita, on će čitati. Javlja se novi problem zvučne čitanke, kako se to zvalo u naše vreme, a sada se to audio knjige kojih ima na internetu i oni prosto ne žele da čitaju, nego pusti i slušaju. Znate, tako oni dođu spremni, oni urade zadatke, istraživački domaći zadatak vezan za lektiru i znaju da diskutuju o lektiri i nekako čini mi se bolje usmeno nego pismeno nekada. Da, neki. Ali ovaj, ja kažem, i koliko dana ti je trebalo pročitaš, pa kaže, odslušao sam za 2,5 sata. Tako da oni sada slušaju, retko ko čita. Dobro, to su te nove generacije. Da. Ja kažem da se vreme se promenilo, moramo mi nešto da menjamo. Očigledno da imamo problem. E sad vodimo ih kad je sajam knjiga u oktobru, je u Beogradu, u novembru bude ili početkom decembra i u Nišu, u Haličar. Obavezno vodimo učenike iz osnovne škole da posete sajam i da kupe neku knjigu. Tako ukažemo im na neke naslove, preporučimo deci svakako, ali retko ko kupi knjigu. Tako je, generalno. Da, pretpostavljam da i kod vas isto. To je situacija. Profesor, ako vi imate i već... Pa i vi imate lektiru. Pa imamo, kako da ne, naravno. Da, tu su analize i ozbiljnije, ali da? Pa da, u srednjoj školi se inače više radi književnost nego jezik. Tako je, zato što jezik do 8. razreda, on... Mi u srednjoj školi malo produbljujemo samo taj deo. Dakle, u prvi razred radi fonetiku, to je ista oblast, samo malo više ide to podsjećanje, malo nešto malo više kažemo, malo više primere ili šta god. Dakle, radi se gramatika u mnogo manjem obimu nego što se to radi u osnovnoj školi. Zato što oni pismenost, ajde da tako kažemo, treba da steknu kroz osnovnu školu. U srednjoj školi se oni bave čitanjem, analiziranjem, zapravo sretanjem sa tim virtuelnim ljudima. To su likovi iz knjiga, to su virtuelne situacije gde bi oni trebali da jačaju svoju svest, da bi lakše mogli da se uklapaju u svet koji ih okružuju, da prepoznaju sami sebe. Bavimo se temama ljubavi i ljubomore, bavimo se temama izneveravanja. Dakle, mi kroz dela koje obrađujemo zapravo pokrećemo sve ono što život nosi. Pa onda izjednačavamo sa sadašnjom situacijom, pa probamo da vidimo da li smo prepoznali mi tu kod sebe i okolini neku tu emociju ili situaciju, kako bismo se ponali, šta bi bilo dobro da je junak uradio ili nije. Dakle, prosto neki, ajde da kažem, mali trening i priprema za svet, jer kako će se čovjek uklopiti u društvu, u okruženje, ako bar nije prošao taj neki trening, da kažem, kroz te neke situacije i razgovore, pa da ja čujem, jel, ako Anu Karenjinu mi analiziramo ili bilo koji lik iz pesme Banović Strahinja, jel, šta je uradio Banović, zašto je Banović ispred svoga vremena, kako je razumevao društvo, svoju ženu, zašto je oprostio, da li je ona kriva, nije kriva. Dakle, to jesu ozbiljne teme na nekom drugom nivou i mi ih postavljamo potpuno drugačije nego li što to kolege rade u osnovnoj školi. Jer je to prirodno, jer oni su mali, oni se tek tad sreću i to su potpuno drugačiji razgovori i potrage. Oni rade nepoznate reče, rade stilske figure,
figure, pokušavaju tu da prepoznaju glavne junake, a mi idemo u analizu. Ali da bi ja došla do analize, meni je potrebno da učenik pročita. Ja sam evo danas rekla, dobro, ajde, za sledeću nedelju zakazujemo Roma i Julija, William Shakespeare, najbolji i najveći pisac dramski svih vremena. I mene učenica kažem služajte, to je važno, jer budimo realni, mi isto u planu imamo nešto što je jako bitno, što procenjujemo mi kao nastavnici da je neophodno za jedno opšte obrazovanje. I imamo neka dela koja se pominju, ali nisu u toj meri. Recimo Šiška Menčetića. Da li će, možemo da izaberemo. Tako je, da li ću Šiška Menčetića, koliko ću mu posvetiti, Šekspiru, koliko ću posvetiti. Dakle, to je neko vaganje i tu smo mi, i to je naše legitimno pravo. Da imamo tu slobodu da procenjujemo. I dobro, to je dobro. Kako da nije dobro? Evo, reći vam jedan primjer koji sam ja imala eksperimentalni kroz tu moju praksu, 20-godišnju. Završit ću samo na ovu temu. I meni učenica, a profesorka, je li odlomak iz čitanke ili mora cela drama? Ja kažem, dušo, mora cela drama. Kao pa... Bolje da pita, da slučajno ne pročita, nije trebalo. A ja sam pre toga rekla, rekao, deco, da biste razumeli, da bismo mi ušli u analizu, mi moramo da pročitamo celo delo. I verujte mi, doći će 1, 2, 3 koji će pročitati celu dramu. Ostali neće. Bavit će se analizom sa neta. Da, sad ima... Ali sad ću nešto da vam kažem, recimo, ja se sad ubacujem totalno nenovinarski, ali moram da kažem ja ovaj primer koji je, recimo, moja ćerka kad išla u gimnaziju i onda Ana Karenjina nije onako baš malo treba da se proda. Međutim, profesorka se doseti. Pa kaže, morate da pročitate zato što ćemo da organizujemo suđenje Ani Karenjina. Tako je. Pa će jedni da budu, ne znam ni ja, sudije, drugi advokati, treći ovdje, svi imaju nekakvu ulogu i onda organizujemo suđenje, što znači mora pročitaš da bi znao da to svi radimo i često radimo. To je, čini mi se da... Uđe u karakter. Jel da, da je dobro. Da bi mogo da je brani ko je za, ko protiv. Dakle, oni koji osuđuju, oni će zauzeti jednu stranu, oni koji je brane, oni će zauzeti drugu stranu. Ali moraju argumentati. Vuku i dela argumentati. Tako je. To su jako zanimljivi časovi, moram da priznam. Ranije, ja ranije još pre... U osnovnoj školi radite. Radite, da. Pre 5-6 godina. To je takva buka, to je takva strast. Kada se brani, to prosto ja ću ti gledam, ja imam utisak, pobit će se. Ali to je uspeo čas. Jeste, ali hoću da vam kažem, dok recimo par godina unazad, kad sam isto to probala, manje je bilo te strasti. I zato ja primećujem tu razliku. Dakle, manje ste kao, pa dobro, može, pa važno, nema veze. Kao da primećujem da nema one borbe za svoje mišljenje, nego... kao manje da se smaram. Pa nije mi ni važno toliko da ću da je odbranio ili ne. Što bih sad ja to? To je sad već malo za nas. Ono što se meni nekako... U osnovnoj školi uglavnom ih odlomci zaintrigiraju da pročitaju celu knjigu, mada i metoda filma je u redu. Što se tiče našeg predmeta, jer vrlo često... Ako ima film koji je snimljen po određenoj knjizi, kažemo deci zašto? Zato da bi uporedili. Znači, ta komparativna metoda je isto važna, jer će uočiti razlike između knjige i filma, jer ih svakako ima. Aha, dobro. Ali sad ja vas nešto da pitam. To je što se tiče čitanja, međutim, što se tiče gramatike, to moraju, to ne može da se odlomak pročita, to mora onako da... To mora da se sedne, da. Dobro, i... Pre svega, odsluša dobro, čas da se učestvuje, bude aktivan, mada i prilikom učenja gramatike i na tim časima se koriste različite metode, dovijamo se svakako na različite načine, da bismo učinili gramatiku zanimljivijom i primamljivijom i da oni shvate zašto u stvari to uče i zašto je to važno. Jer upravo najčešće greške u pismenim zadacima izvučemo, pa onda vidimo gde smo najviše grešili, pa koja je to lekcija, kada smo to učili, hajde da se vratimo, da prelistamo sveske, da prelistamo gramatiku, da vidimo kada smo to učili i da li smo ga savladali. Mi jesmo naučili to tada i znali i kad smo rešavali zadatke i test, ali sada primjena je bitna.
Znači, ta primjena nekada bude problem. Tako je. Oni znaju da je aorist. Ja bih mogla biti ti bi, ali dobro, kada desi se ili u prvom licu množine mi bismo, a onda vidite u zadatku mi bi. Ali zna, dete zna da teoretski kako treba, ali nekako ta primjena je problem. I onda se stalno skreće pažnja na to i analiziraju se. Jer za ispravak pismenih zadataka imamo dva. Predviđena su dva školska časa. Tako da imate vremena i da... Obavezno se ukaže na te... I radi se ispravak. Ponovo pišu. Yes. I onda, ali ja samo imam tu par grešaka. Da, ali moraš ispravak. Svakako moraju svi. Dobro, jer to se... Jer kroz taj ispravak vežbaju i uče. Jer najbolje se u stvari... Tako i uči, na svojim greškama. Jer, to im stalno jer je nekako zaključak svih da to nedostaje. Apsolutno, pa mislim da je društvo za srpski jezik tražilo da na svakom fakultetu se izučava srpski jezik. Jeste. Jer su primetili da apsolutno imamo problem, da svi imaju problem. Ali svi će imati problem, pravnici, lekari, doktori, pa naravno problem. Imaju već. I već imaju problem. Kolegina se pomenula lekare, da to stalno sada i pred završni ispit. Kada vežbamo, učimo skraćenice i doktor. Dr, bez tačka. Uvek vide, ali mi stalno vidimo dr sa tačkom. Da li to je greška? Shvatite da je to greška. Ako im se stalno to ponavlja, onda će tako naučiti. Olja, moram da kažem, svi nastavnici, zaista, svi radnici, stvarno se trudimo. Maksimalno. To što je Natalija rekla sada, oni u osnovnoj školi rade tako što stalno ispravljaju. To isto radimo i mi u srednjoj školi. Mi u stvari pripremamo za srednju školu. A mi radimo dalje. Znači, prosto da vam kažem, gradivo je tako. To se uzme jao, pa se to... Nova saznanja potiskuju stara, to ide u zaborav. Mora stalno da se drži ta napetost u jeziku da bi deca mogla da... Ja ću sad ponovo da se vratim na mog tatu. Da radim vaši kolega. Ja nekako kad sam bila u srednjoj školi, ja sam bila u gimnaziji, on je predavao u drugoj školi. I sad pismenice, meni bilo interesantno da kad on ispravlja pismene zadatke... Ma, ja vidim dvojka, trojka, jedinice, dvojka, trojka. Kažem, kako si ovoliko strog? Hoće li tata neko dobiti dvojku si strog? Pa nešto. I onda je on, i to i dan danas pamtim, kaže, šta god radio u životu, mora da bude pismen. Da li on radio u prodavnici, da li radio kao lekar, da li kao pravnik, da li kao mestar, da nije bitno, mora da bude pismen. I to je jako bio strog što se toga tiče i meni bilo onako krivo, bilo mi, ja mislim, od prilike to godište. Olja, čovjek ima tu neku frustraciju kad naiđe na problem, bez obzira, naročito kad se radi o tom intelektualnom svetu. Dakle, bilo ko kad krene, prosto ide jedna neprijatnost, da li sam to dobro napisao, da li se treba objaviti neki članak u nekom časopisu koji je, da kažemo, i tako ova. Dakle, problem je i zaista imaju ljudi tu nelagodu kada se radi o jeziku. Ali pored pismene i usmene komunikacija također je važna i treba da se potencira i potenciramo je. Jeste, dobro, i to se uči. Govorne vežbe, da. Da mogu sad samo još nešto da kažem. Mi smo ovde povodom Ćirila i Metodija. Da, da, da. Devetog veka. To su dani slovenske pismenosti. Mi jesmo govorili o slovenskoj pismenosti. Ali Ćirilo i Metodije su zapravo bili borci. Oni su se probijali, oni su se borili za tu pismenost. I ja ću samo reći da to isto činimo i mi. Već vekovima. Dakle, eto, od Vuka, ajde da kažem, mi od Vuka, s obzirom da je pismenost ta staroslovenska, pa se ona menjala od 9. veka i tako dalje. Zapravo, svi mi i moramo da se borimo. Ako su se borili oni, borit ćemo se i mi. Borit ćemo se za naš identitet, za našu zemlju, za našu naciju, za naša obeležja. Tradiciju, kulturu. Jer ako budemo izgubili jezik, izgubit ćemo sebe. Prosto je to važno da danas kažemo. Jer sve ovo što pričamo jesu neki tekući problemi sa našom velikom željom i Natalinom i mojom i vašom, Olja. Da u stvari naša deca budu bolja. Da skrenemo pažnju danas i roditeljima, tako je. Kolege nas razumeju, znaju koje probleme imamo jer imaju oni iste probleme. Ne samo u Nišu. Iste probleme imaju svuda i u Beogradu, Zrenjaninu, Novom Sadu, svuda. Jer prosto mi to znamo, imamo i kolege, znamo da se sreću. U svim školama je ista ili slična situacija.
Tako da mislim da je važno da znamo da odustajanja nema. Ne možemo reći. Dobro, ali šta da radimo? Šta da radimo? Evo, jel imamo rešenje? Ove, nastavljamo kako? Misiju, Borba. Nema odustajanja. Dobro, ali može nešto drugačije da se uradi, Natalija, da, ovaj, da nekako nam deca shvate. Ja pretpostavljam da to i od roditelja malo pa da, treba da... I da kreće zapravo iz kuće. Da treba da se čita, da treba, treba da se potencira, da, se, da malo više je. Na televiziji. Hvala vama što ste osmislili ovu emisiju i što ste nas pozvali da govorimo o pismenosti, jer mediji su takođe važni tako i je. Pomažu nam u našoj misiji. Tako je. Treba promovisati tu dobru tako decu. Je. Ja mislim da je to važno. Dalje, mislim da eto mi nastavnici nekako se trudimo da uvijek budemo i zabavljači. Jer ja znam kad, ako deca nisu pročitali, sad ja imam čas, onda ja krenem u prepričavanje toga i kao Šeherezada stanem kad je najzanimljivija. I šta je bilo, profesor, kažem, nastavku u sledećem broju. Dakle, pravim, kažem, morate kraj sami da nađete. Dakle, imam takve neke metode da pa koristimo stvari, različite metode da bismo ih privoleli. Da njima bude, da vide u stvari da nije teško. Oni se boje teksta. A ako ja kažem, ako je tekst ogroman, nemoj tako, poklopite donji deo teksta, gledajte jedan pasus, izborite se sa jednim pasom, pa povucite, pa izborite se sa drugim pasom. Nizanje toga, dajte, savladat ćete tekst, nemojte da se plašite. Oni se bukvalno kad vide stranicu onako boje teksta, kao to je sve zamorno, dok prosto nekako ne uđe u taj tekst. Da. Tako da mislim, šta su, pitali ste Olja, kako to uraditi? Uraditi tako da, eto, jedna moja učenica, ovo moram da vam kažem, imamo vremena. Imamo. Tako, vidite. Vi znate da je smotra recitatora na gradskom nivou svake godine. Da, u martu. U martu mesec. Sve dođe taj mart mesec i ajde smotra i onako kažem, gde se volite vi da recitujete? Oni kao, da, ne, kao jedna, ja volim profesor, kao nikad nisam. U, dušu, mako, voliš, ajde. Rekao, bi ti htela da ti pa... U, ja bih htela, ali nikad nisam. Odlično, ajmo da nađemo pesmu. Se sviđa tebi ova pesma? Jao, ja nađem pesmu koja bi nju tako srednja škola. I oni kao, jao, profesorka, pesma je odlična. Ili idemo mi na to, idemo, takmičenje. A profesorka, kako ću ja tamo? Ti ideš, jel ti voliš? Volim. Ajde, recituj. Mi smo onako pred grupa, ja kažem. Mi smo bili konkurencija Sremac, Svetozar Marković, Bora Stanković, Filološki fakultet i Prehrambeno-hemijska škola. I ja kažem, dušo moja, ti samo treba da staneš tamo i da njima pokloniš jednu pesmu. Da. Pa ja. Zato sam se ja... Ali ona je to uradila i ja sam je povela. Ne zato što smo mi pošli da uzmemo neku nagradu. Mi smo tamo zato što mi volimo da recitujemo. Ja sam rekla, svake godine ću da te vodim da recituješ i tebe i sve vas koji volite. Jer zapravo to je poenta, ne treba nekako ubijati volju. Kažemo, pa dećeš sine ti, mi iz prehrambene, nismo mi ta škola, nismo mi za... Da, to je potpuno. Mi smo svi za sve. Treba. Ako dete voli, ma moja deta ako voli, ma da stane i da recituje tamo šta god, pa nema veze. Kažemo, sljedeće godine, to sam i ja, kažem, sljedeće godine dolazimo sa našim pesmama. Dakle, nećemo recitovati poznate autore, već ćemo recitovati pesme koje su napisali naše učenici. Mi imamo i literarnu tu sekciju. Da se nadovežem na koleginicine reči. Van nastavne aktivnosti su takođe važne. Mi smo pričale o nastavi, ali i van nastavne aktivnosti kroz koje se promoviše pismenost. I literarna sekcija, sve. I dramsko-recitatorska, i bibliotekarska sekcija. Znači, sve nam je to važno. Literarni konkursi koje pratimo i stalno ja i dalje, eto, volim i motivišem decu da pišu i šaljem radove. Da pišu? I osvajam, naravno. Pišu, da? Da. Dobro, to je lepo. I osvajamo nagrade. Bravo. Često. Aha, eto, mogu bravo. Da pohvalim svoje učenike i raduju se. U početku je bilo, pa šta je nagrada? Hoćemo, ako je neka nagrada dobra. Ja kažem, ne, to ne radimo zbog nagrade. Radimo da vežbamo, da se promovišemo, promovišemo sebe, školu, da nas vidi ovaj grad, jer uglavnom su to gradska takmičenja, ali budu nekad i republička. I republičke smotre.
gde takođe učestvujemo. Tako da je to mnogo lepo kad se dete izdvoji i kažemo, ha, ti si osvojio prvu nagradu, svaka čast, i onda se to čuje kroz školu i promoviše su u stvari tako prave vrednosti. Znači, upravo ili kroz priredbe, to kad učestvuju, kad recituju, kad glume. Znači, sve nam to ide u prilog. Ali i ostali predmeti, jer pismenost zaista bez toga nema učenja ni ostalih predmeta. Tako je, znači, ta, u stvari, jezička kompetencija je mnogo važna. Najvažnija. Ja isto mislim da ste vi jako važni. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme. Hvala i vama. Došli ćete opet, pričat ćemo i o ćirilici malo, pričat ćemo i o nekim drugim stvarima, ali ovako, za početak, jako mi je drago, zaista jako mi je prije ovaj razgovor što ste danas. Hvala vama i nama je bilo jako prijatno. Hvala što ste nam dali priliku da pričamo ovako. Dobrodošli ste uvijek. Nataša Bojović, Natalija Milenković, profesorke srpskog jezika, bila je moja gošća danas, slušamo muziku, pa se vraćamo.